Put a middle on the short. Right. That's your nation. Zdravo, Zlatiću. Zdravo, ja ti vrem. Dobro, nas je malo ovaj Omikron pomerio, ali ajmo da se vratimo u naš tempo i da vidimo šta ćemo da radimo. Da se vratimo. Na neki način se ova tema zelenih... Čekaj, nećeš prvo da mi čestitaš ustavne promene. A da, svakako, prošle su ustavne, pa tvoj glas je verovatno bio jedan od ključe. Tako je. Zaista dobro prošlo. No, ajmo da vidimo sad šta, čime ćemo se baviti ovaj put. Pričali smo međusobno i jednostavno se na neki način samo od sebe nametala ova tema zelenih, odnosno zelenih politika, pa da vidimo da o tome nešto prozborimo ovaj put. Ajde. Prvo ovako, neposredan povod, naravno, je ova velika pobeda protesta protiv Rio Tinta, odnosno Rio Tinto je izbačen. Uslovno rečeno velika za sada. Čini se da je veliki korak ka pobedi urađen. Veliki je korak. Ovo što se desilo je svakako pobeda, očigledno nije gotovo, ali ovo što se desilo je pobeda koja mora da se primeti i to jeste velika pobeda. Bez obzira sad na različite problematične dimenzije svega toga, jeste zaista organizacija i upornost i hrabrost ljudi i ljudi oni koji su najneposredniji ugroženi, dakle, iz Jadra i iz drugih krajeva, kojima Rio Tinto trebalo da dođe na njihova područja, kao i ljudi koji su to podržavali i koji su se organizovali u Beogradu, da je problem zaista bio ozbiljan i da je pobeda, odnosno ovaj nivo pobede koji je napravljen, stvarno impresivan. Ja se tu slažem potpuno, mislim, naravno i svi se pitamo i pretpostavljamo da će se cela stvar nastaviti dalje i ako pratimo medije u inostranstvu, vidimo da vlada Srbije od toga nije odustala do kraja. Da li će to biti Rio Tinto neka druga kompanija, verovatno će raditi, ali se potpuno slažem da je već samim tim što je cela stvar prolongirana, što je napravljena neka pauza, napravljen ogroman iskorak, pobeda, složit ću se tu. I ja bih tu naglasio tu jednu stvar koja je meni vrlo bitna kao anarhisti, anarhosindikalisti, a to je pitanje metoda kojim je cela ta stvar izborena. Dakle, to su blokade puteva, blokade saobraćajnica, uključujući i međunarodnih saobraćajnica, i čak, kako bih rekao, iako ponekad smatram da je možda, da su radni dani, onda kada je cirkulacija kapitala najveća, pa je blokada i najefikasnija, tako nešto nije rađeno, već urađeno samo vikendim i to je bilo dovoljno da ovaj sistem koji je nesumnjivo vrlo stabilan i drži ovaj stvari pod kontrolom, natera na neko povlačenje. Sad, meni je to jako bitno zbog moje anarcho-sindikalističke ideologije, koja je upravo u blokadama saobraćajnica, cirkulacije kapitala, barikadama i tako dalje, vidi najefikasniji metod borbe. I kako bih rekao, ako uzmemo nekako istorijski, kod nas se to ponavlja ako se setimo 5. oktobra 2000. godine. On je na neki način, što se metoda tiče, urađen na identičan način onoga što je nama anarhistima jako blisko, a to je ideja generalnog štrajka koja, ako se sećaš, tada krenula 2. oktobra, pa onda 5. oktobra narod izašao na ulice i okupirao zgrade uprave, vlasti i tako dalje. Što je, kažem, by the book neka anarhistička priča, međutim i tada, mislim da je to jedna od tema kojima ćemo se baviti u ovoj emisiji, pokazalo se da metod ne diktira ono što će se desiti politički na kraju, već je to određeni metod, a pitanje artikulacije političke toga nas je onda posle 5. oktobra, znamo, vodilo u privatizaciju, rehabilitaciju četnika i sve ostale pljačke pakao koji živimo. Da, naročito ako imamo sad jednog elementa 5. oktobra, se treba setiti to da ključnu ulogu u uspehu 5. oktobarskog celog pokreta, znači u smeni Miloševića su imali radnici Kolubare. Da, se oni nisu organizovali da taj najvitalniji, znači to je bio najveći udarac na sistem, znači oni su najviše udarili tamo gde boli. Same ove blokade puteva koje su se događale u tom periodu nekoliko dana ranije, su u jednom trenutku čak pretile, ja se sećam toga iz mog kraja, tamo mi smo, ne znam, nekoliko puta onda išli i Čačak-Požega po raznim tim nekim opozicionim poslovima,
taj put je bio blokiran, mi smo prolazili zato što su ljudi koji su blokirali, ono, kao imali smo neki dogovor da mi tu možemo da prođemo jer idemo tim nekim političkim poslom, ali ovaj, obični ljudi su besneli na te blokade i zaista u jednom trenutku situacija pretila da postane potpuno kontraproduktivna, jer opozicija zapravo blokira običan svet da ide iz grada u grad, šta to Miloševića boli ovo. Tako da njegov ključni udarac je bio zapravo štrajk u Kolubari, manje nego to što se događalo na putevima i te sve blokade, i ti ljudi iz Kolubare nisu imali apsolutno nikakvo mesto kasnije kad se artikulisala, naravno, kad se artikulisalo to šta smo i zbog čega smenili i šta hoćemo nakon tih promena. Oni su ostali potpuno bez ikakvog učešća u svemu, nego prosto ta opoziciona tadašnja grupacija, znači ta politička klasa iz opozicije je onda krenula da artikuliše, da objašnjava narodu za šta smo se zapravo borili, i to je sad to, znači potpuno se slažem kada ovaj, govoriš o metodama, ali ono na što sad moramo naročito da obratimo pažnje je taj politički nastavak. To je artikulacija. Ko i kako artikuliše. Jasno, da. Mislim, sa tim, da, kako bih rekao, možda zbog toga što ćemo, ja pretpostavljam, u jednom delu imati neki kritički odnos prema određenim ovaj, akterima te politike, ovde treba pre svega naglasiti da je ekološko pitanje jako bitno. I to sad ne bitno u onom reakcionarnom smislu mi, priroda, sve priroda i tako dalje, koji vrlo lako vodi u nacizam, nego u jednom onako egzistencionalnom smislu. Dakle, mi živimo na planeti koja je sve zagađenija, temperatura raste, habitat i prostor gde ljudi mogu da žive normalno se smanjuje, i to su teme koje su užasno važne i jako je bitno ponuditi neki pravi odgovor na sve to. E sad, da, pravi od čega čuvamo životnu sredinu, da, odnosno da je za početak, ono isto je važno, ono koliko je pitanje zaista nasušno i ono koliko je zaista postalo opasno, koliko je pretnja postala opasna, da zapravo kapitalizam uništava životnu sredinu. I da je vrlo teško ono čak i zamisliti, ako zaista hoćemo da dođemo do nekog rezultata, odnosno da spasavamo žive glave, da je teško zamisliti borbu za životnu sredinu koja nije borba protiv kapitalizma. To je, ono, zaista, ono zvuči kao ledeni špored. Ja mislim da to zvuči ne samo nama, ja mislim da je to jasno najširim krugovima, kako bih rekao, čovečanstva u ovom trenutku već, i mislim da je to onda jedan i razlog zašto se pokreti poput zelenih, koji ja vidim kao jedan potpuno čvrsto prosistemski pokret, pogotovo u današnjoj fazi, a na neki način forsira i dobija dovoljno prostora. Zato što on, za razliku od nekih, kako bih rekao, banalnih konzervativaca koji će negirati globalno zagrevanje, koji će negirati da postoji bilo kakav problem sa tim, ovaj pokret radi onaj posao rekuperacije. On nastupa sa pozicije da, nismo ludalci, prihvatamo informacije koje su lako dokazive naučno vezano za to kakav je uticaj čoveka na čovekovu okolinu, vidimo kako je to povezano sa ekonomskim sistemom i zaista mi imamo nešto protiv toga, odnosno na neki način smo barem blago kritični prema svemu tome, ali onda kada dođe do političke artikulacije, odnosno sprovođenja politike, vidimo da taj onaj pokret koji bi trebao na neki način da artikuliše sve to, zapravo artikuliše celu stvar u jednom potpuno prosistemskom pravcu koji, kao što si sam ukazao, ne predstavlja rešenje. Jer profit, borba za profitom koja je inherentna svakom kapitalističkom sistemu, je nešto što će uvek predstavljati važniji faktor nego pitanje dugovečnog zdravlja populacije na određenom prostoru za bilo kog kapitalistu. Borba za profit nas je dovela do ovakvog zagađenja, i ono kao druga jednako važna i jednako štetna po životnu sredinu dimenzija kapitalizma, a to je rat. Da, naravno. Znači, i vojna industrija kao zagađivač i kad bombe padaju kao vojna industrija kao zagađivač je vjerojatno jedna od najbitnijih tema za one koji se ozbiljno bave zelenom pitanjem, jer možda si primetio, jako često možeš vidjeti kada se prave one liste koje naprave čisto za primere, da kažu evo koji su najveći zagađivači, vrlo često tu vole Kinu da slave na vrh ili da se bave na neki način nekim političkim igrama tako što će određene zemlje koje predstavljaju konkurenciju dominantnim silama predstavljati kao velike zagađivače. Jako često u svim tim listama se zaboravlja da se stavi da je najveći zagađivač veći od država
Vojska Sjedinjenih Američkih Država. Da. Ona je globalno najveći zagađivač. Dakle, ne samo na nivou onoga što ti kažeš kad padaju bombe, nego osiromašeni uraminijum i sve ostalo. Ovde govorimo o nafti potrebnoj za prevoz svih odrađenja i tako dalje. Znači, to je tolika ogromna količina zagađenja koju gotovo niko od zelenih ne pominje. Zašto? Odnosno od onih koji su politički sebe profilisali kao zelene političare ne pominje. Zašto? Pa to je zato što je to direktan udarac na one koji su de facto, kako bih rekao, interesno povezani sa tim partijama. Tako da... Negde, ja, ipak čini mi se da sazreva jedno razmišljanje da je pitanje životne sredine nešto što takvo je da ga sistem lako koptira. Lakše ga koptira od klasne borbe, da, recimo. Da, mnogo. Ima način i klasnu borbu, da, ali to mnogo ide složenije. A životna sredina ima u sebi onaj potencijal kao da ovo je veće od politike, ovo je sad za sve, ovo je veće i od levih i od desnih i od nekih naših stvari, ovo je nepolitičko pitanje. Jasno. I da se preko rešavanja tog pitanja ljudi zapravo depolitizuju. Jasno. To je sad, to sa vremenom postaje sve komplikovanije, mislim ono da se ljudi dosta opamećuju od one neke banalne reakcije tipa, pa da, stvarno ovo je veće od politike, ovo je veće, ne treba da se delimo, ovo treba da rešavamo zajedno i ne znam šta. Što je ta koska koju sistem pokušava da ubaci, da prvo nešto što je politička borba par excellence zapravo depolitizuje i da onda se uspostavi zelena vlast kao navodno neideološka, zapravo ekstremno ideološka. Zeleni kapitalizam. Zeleni kapitalizam koji je kao neideološki. Čisto poređenje radi, skoro s jednim mlađim drugom razgovarao, pa sam se setio da je 90. godina, isto kao što je zagađenje, uništavanje životne sredine je ozbiljan problem. Znači, to što sad ja kritikujem zelene politike ne znači da negiram problem. Problem je ozbiljan. Ali recimo, 90. godina smo imali neku sličnu situaciju da je AIDS korišćen za depolitizaciju. AIDS je bio ozbiljan problem. Naravno da jeste, ono kao i ono svima nama koji smo živjeli u to vreme, naravno da je bio ozbiljan problem i da se protiv toga moralo boriti. Ali je borba protiv AIDS-a, recimo, ono, Omladina Jazasa je bila ono, podružnica Jula, brate, koja je to se pokušavala da depolitizuje Omladinu preko teme. Neke teme koja ima taj potencijal da se objasni kao, e, ovo je ljudi veći od politike, mante vi sa to, a to se događa naporedo sa tim da se, naročito na univerzitetu, Omladina dosta politizovala u to vreme i onda je ovo bio neki način da se blokira, da se kaže, e, imamo veća pitanja imamo toga, znači, da spasavamo žive glave. Ja? Sad kad razmislim, prva literatura koju sam na kojoj sam naletao vezano za zelenu politiku je bilo kao dete, roditelji su me odveli do McDonald'sa u Beogradu, kao neka vrsta izlaska, u to vreme je to bilo kao odeš u McDonald's, i tamo sam kupio neku knjižicu o zelenim pitanjima, koje je McDonald's finansirao i McDonald's se reklamirao, i sad, ja sam naravno bio dete, sad meni tu nije u potpunosti bilo jasno, ali mi je bilo nekako čudno kako sad od svih McDonald's koji nam, dakle, one plastične čaše, flaše i sve ostalo, baš oni su ti koji finansiraju knjigu koja se bavi, mislim da je čak negde imao u svojoj biblioteci, trebalo je da je potražim za ovu emisiju, zato što na neki način govori da to nije, mislim, naravno, jako je to individualni slučaj, ali strukturalno to nije stvar danas. To što se to kod nas otvara danas, to je splet različitih političkih okolnosti, istorije naše i tako dalje. Ali, znači, ovo su 90. neke godine gde oni u zemljama, znači, to su početak 90. gde u nekim zemljama koje su u ratu ili tako nešto, imaju dovoljno resursa da oni kao McDonald's plate finansiranje neke knjige koja se bavi zaštitom čovekove okoline, zeleniša i tako dalje. Što je onako vrlo fascinantna rabota. Znači, to je već pre 30-40 godina, dakle. To nije sada nešto, kako bih rekao. Možda se vratimo na tu genezu, to kako se to mi se negde čini kao da vidimo kako je zeleni pokret nastao, to kao važno za razjašnjavanje, to kada se od nečega što jeste stvarni problem kada i na koji način kreću kooptacije? Ja mislim da je tu nekoliko stvari bitno i to je nekako vezano iz ovo što smo pričali. Meni se čini da, pogotovo mi na nekoj, ajde da kažemo, antisistemskoj levici, antikapitalističkoj levici, imamo tu vrstu problema što sistem spontano, ne sad
kako bih rekao, targetovano, nego spontano dolazi do toga da je ova politika problematična, da ona korenito dovodi u pitanje sistem i onda omogućava ili finansira ili pomaže stvaranje različitih pokreta koji se nalaze, kako bih rekao, simbolički korak iza nas. Dakle, oni će se složiti sa nama u najvećem broju stvari, ali onda će ono ključni momenti koji su zapravo relevantni za promenu tog i takvog sistema biti toliko daleko nećemo ići. Ja, na neki način, ako uzmeš kako izgledaju, ne znam, ne možemo sad da budemo sigurni, ali glasači zelenih stranaka na zapadu i tako dalje, veliki broj njih se osjeća kao levičari, antikapitalisti, ljudi koji na neki način dovode u pitanje, i mislim da to čak važi i kod, ajde da kažemo, možda ovi beogradski hipsteri nisu toliko, ne znam, ne davimo Beograd, ali verovatno ova ekipa ljudi koji su na neki način vezani direktno, imali probleme sa zelenima direktno, da oni se nalaze u situaciji da kažu, ok, nešto nije u redu i sa ovim sistemom. Mm-hmm. I oni će to komunicirati sa onim ljudima koji to politički pokušavaju da im artikulišu, ali pitanje je kako će izgledati krajnji proizvod te artikulacije. I sad ja mislim da ako uzmemo nemačke zelene, koji su pored francuskih vjerojatno najreprezentativniji ili najjačiji na neki način u celoj toj zelenoj politici, mislim da je Joška Fischer, koja je svima nama dobro poznat iz perioda bombardovanja, kroz svoju ličnost otelotvoruje taj put koji su prešli zeleni od početka od 60-ih kao deo antiratnog, antinuklearnog pokreta, gde ja naravno mislim da je užasno bitno ukazati na činjenicu da je nuklearna energija najčistija energija koja postoji i da su čak i određeni zeleni, mislim da čak i određene strukture Evropske unije su morale da prihvate da je jedan od zelenih izvora energije nuklearna energija, ali dakle, Joška Fischer je krenuo kao anarhista, aktivista iz u Nemačkoj i to, kako bih rekao, aktivista sa čisto anarhističkih pozicija aktivan u pokretu skvoterskom, antiratnom i tako dalje pokretu. E sad, kako su se zeleni razvijali, postajali partije, on je došao kao poslanik, bio je prvi poslanik koji je išao u patikama u parlament. A ako se sećaš, Zoran Đinđić, koji je preko knjižare Joške Fišera prodavao knjige koje je krao ovde na filozofskom fakultetu i tako napravio svoj inicijalni kapital u Nemačkoj, on je takođe kada je ušao u parlament ovde glumio, on je došao da li imao minđušu ili na neki način, znači on je na taj način, evo, dakle, to je ipak novi čovek, mladi ljudi nisu više isti. Joški Fišer je bio tako neka pandan, mnogo uspešniji naravno, jer kakvi smo mi Nemci, takav Zoran Đinđić, Joška Fischer, on se pojavljivao u patikama i sad ne samo što se pojavljivao u patikama kao u parlamentu, jeli, dakle, nego je on nastavljao sa pričom kako zeleni stoje sa dve noge, jednom nogom u parlamentu, drugom nogom u socijalnom pokretu. Kako bih rekao, time je legitimisao čitavo svoje aktivnosti i sad on je, jedno vreme su ga ljudi, to su mi pričali baš aktivisti iz Nemačke, iz Berlina, Joška Fischer, ok, uđe u parlament. I sad za početku ljudi, jednostavno to je anarhistički pokret, nama je ideja da je bilo ko u parlamentu samo po sebi problematično, ali su ljudi toleranti i puste par meseci, godina da čovek sad on je onda nastavio da dolazi tu, da pokušava da bude deo miljeja, sve dok nije počeo da ima sve ekstremnije, kako bih rekao, kapitalističke reakcije na neke stavove, da to podržava, ali on nastavio da pokušava da dolazi u socijalne centre koje organizuju anarhisti i levičari. I to je išlo sve dok ljudi nisu uzeli jedan par patika sličan njegovim i obečsili su ih o neku omču ispred ulaza u jedan skvot i on je onda došao, video je to i onda je prestao tek da dolazi. E sad, njegov, znači on je čovjek, kako bih rekao, on bi nastavio tu da dolazi, na neki način možda, možda sam bezobrazan, ali kao Varoufakis koji je pokušavao da nastavlja da dolazi u anarhističke kvartove u Atini nakon što je Siriza već uveliko počela, pa su morali anarhisti fizički da ga proteraju, njega i suprugu sa nekog ručka tamo. Ovaj bi nastavio da dolazi među u aktivistički milje sa sve politikom prokapitalističkog koje je sprovodio. E sad, Joška Fischer je čovek koji je bio ministar spoljnih poslova Nemačke, kada je Nemačka po prvi put, ne znam, prekršila svoj ustav, prvi put učestvovala u međunarodnoj nekoj aktivnosti bombardovanja, vojnoj akciji nakon Drugog svetskog rata i tako dalje. Čovek koji je to sprovodio i operacionalizovao na nivou spoljne politike je bio Joška Fischer. Sa sve tim svojim integritetom koji sleduje iz toga da je dolazi iz društvenog pokreta. Zahvaljujući tom integritetu, ne uprkos njemu, nego zahvaljujući tome. Ljudi će prosto biti manji otpor. Humanitarna intervencija dobija smisao kada je predvodi čovek koji je zaista mirovnjak i ovako. Jeste, jeste.
Tako da mislim da je to reći, ali dobro, dakle, to je individualni, naravno, primjer. Ono što je meni zanimljivo, pogotovo to može da se prati, kako bih rekao, ne samo na političkom nivou, nego i na nivou akademije, postoji jedna čitava grupacija intelektualaca, akademika i ono, naučnika društvenih koji pokušavaju da zelenu politiku postave kao nešto što... odnosno, ne zelenu politiku, već NATO politiku, kao nešto što je inherentno sa zelenoj politici. E, da. I to je ono što je meni jako zanimljivo. Kako se to teoretski pravda? To se teoretski pravda time što se uzmu različite države koje su članice NATO-a, pogledaju da se kakva je njihova zakonska regulativa i ustanovi se da u odnosu na, na primjer, neke druge države, zakonska regulativa koja tretira zelena pitanja je mnogo veća ili je veća u nekoj meri nego sve ostale države. Ergo, logika je sledeća, dakle, de facto NATO države proizvode zelenu politiku, tako da postoji korelacija ne samo sa ove strane operativne koju mi vidimo, nego i teoretski oni pokušavaju to da opravduju. E sad, tu se vraćamo na ono što smo pomenuli. Sve te zelene analize ne uzimaju u obzir činjenicu da američka vojska, a onda možemo da zamislimo kako to izgleda kad se uzme čitav NATO u okvir, zapravo čini najvećeg zagađivača. Taj faktor se naravno ne uračunava. To je tabu, to ne postoji, da. To se ne pominje, nego čak se razvija narativ da NATO treba na neki da nastavi da postoji, odnosno da se na neki način transformiše da sada bude snaga za dobro. Kao zastrašujući vrlo narativ, zato što u njegovom povoju zapravo ono što možemo da zamislimo da te reči, te ono budalaštine, ti klišeji koji se pričaju kako to sad treba da se NATO zazeleni. Po svemu što znamo, istorijski, po svemu što znamo do sada, mi možemo zapravo očekivati zelene intervencije. Apsolutno. Ja to čitam. Mi smo ih već imali, jel ta intervencija, bombardovanje Jugoslavije je de facto zelena intervencija. Ne, da. Nego, aha, mislim, ti misliš sa zelenim opravdanjem. A sa zelenim opravdanjem, da, verovatno, da. Pazi, dakle, imali smo feminističke ratove. Da, Libija i ostale ratove gde su ženska prava iskorišćene za najbrutalniji imperializam. Apsolutno je pitanje... Pa i Afganistan, nakon što je Bin Laden ubijen, nakon što je prestao onaj prvi razlog za Afganistan, oni su ga dopunili sa ovim... sa pitanjem ženskih prava, naravno. E sad, apsolutno zelena tema i kako se frejmuje pozicija država koje se istorijski nalaze, mislim, koje su sada naravno već izbile na čelo, poput Kine i tako dalje, ali koje su istorijski, mislim, tu je recimo relevantna ta tema i ja mislim da tu dosta ljudi ili medija namerno ne izveštavaju o tome, ali jako dugo, poslednjih, hajde kažemo, 15-a godina, je zelena politika je bila jedna od tema kojom je, na primjer, Amerika mogla da udara kao batinom po glavi Kinu. Znači, oni su uzimali Kinu, bavili se količinom zagađevanja i tako dalje. Naravno, oni su pristupali pozitivistički, uopšte ih nisu želili da govore o tome da istorijski nekada su i oni zagađevali dok su se nalazili u nižem stupnju razvoja od Kine i tako dalje. Potpuno su ignorisali taj element, ali to je trajalo do pre par godina. Pre par godina, odnosno, ajde, kako bih rekao, krenula je korona, pa onda kad je došao Biden, odmah na početku jedna od prvih stvari koje on zapravo potpisao sa Kinom je bilo to da će Kina i oni zajedno raditi na pitanjima zelenila, paralelno ulažući jednaku količinu resursa i tako dalje. Jer u čemu je stvar? To je moglo da se koristi na Kini do pre nekoliko godina. Da. Dok je Kina još uvek kaskala za Amerikom, za Zapadom. Kina je sada dovoljno snažna da ona sebi može da, jer da se razumemo, i Kina isto tako radi na profitnom principu i njima je zelenilo uopšte nije tema, nego je tema profita, ali oni mogu ono što su Amerikanci i zapadne sile radile pre, a to je da omoguće taj glumu bavljenja zelenim temama, dovođenjem različitih regulacija koje će navodno rešavati ta pitanja i tako dalje, i to mogu da rade potpuno isto, ako ne i bolje, od onoga što rade Amerikanci, i više ta batina koja je postojala u poslednjih 15 godina, ajde da kažemo, kao baš intenzivna, više i ona gubi smisao. Odnosno, pitanje kako će se to opravdati kada vidio sam neke članke u američkim novinama koji su zgroženi brzinom kojom Kina razvija solarnu energiju i ovu energiju, jer onda to prikazuje, to je čak i naslov bio, nije New York Times, ali tako nešto, što je bilo, ovo je jako loše po Ameriku, jer prikazuje Ameriku kao jako lošo, zato što mnogo sporije razvija te izvore energije od Kine. Pa onda se pokaži dobro što da ti kažem. E sad, protiv Kine više ne mogu da koriste batinu, ali protiv slabijih mogu. To sa Kinom zaista više nije tako. Ali na...
mislim, na periferiji, ali ja još samo još jednu stvar, dakle, mnogo mi je bito to zato što, kako bih rekao, iz mog ideološkog razloga mi je jako bito zato što jedan broj ljudi koji su zeleni de facto dolaze ili su prvaci zelenih dolaze, i poput Joške Fišera nesređenog, ali i vođa Francuske 68. Sad mi je mozak stao, jedan od dvojice braća, setit ću se naknadno njegovo imena, dakle, jedan od vodićih ličnosti francuskih zelenih, takođe sebe smatra anarhistom i na neki način francuski zeleni su desniji, ako ćemo to tako da upoređujemo, sa ovim nemačkim, istorijski gledano. Oni su se mnogo brže inkorporirali u politički sistem, mnogo brže su osvojili neke pozicije samim tim i određenu količinu moći, a nemački zeleni, sada vidimo, dakle, situaciju gde će oni biti mnogo bitniji čak ni one, nego i te 99. Sada ova nova vlada koja se formira. E sad, tu je posebno pitanje odnosa našeg regiona prema Nemačkoj, odnosno važnosti nemačke politike prema onome što će se dešavati ovde. E sad, tu je nekoliko tema koje se pominju, naravno sa jedne strane tu je tema zelenih koji imaju potpuno jedan NATO odnos prema Rusiji i ratohušački, govorimo o nemačkim zelenima, jedan ratohušački odnos prema onome što se dešava u Rusiji i ekonomskoj situacije u kojoj se nalazi Nemačka. Odnosno činjenica da njihovi kapitalisti tamo insistiraju na dobrim odnosima sa Rusijom iz potpuno prozaičnih, ali logičnih razloga, zato što izvori energije su i tako dalje. Dakle, i ako se sećaš, ne znam koliko si to pratio, pre nego što je ova vlada formirana, odnosno krenulo se sa formiranjem, kao ključna tema je bila postavljena da će Nemačka sada promeniti svoju politiku. Što prema Rusiji, što prema Vučiću i tako dalje. Moja tema je da neće biti promene, moja teza je da neće biti nikakve promene, jer kapitalistički sistem je diktiran određenim kapitalističkim pravilnostima i te priče, kako bih rekao, mi ćemo sad zbog ovoga ili onoga nešto uraditi, sve dok ne dođe do nekog otvorenog rata, neće se menjati. Vučić je bio papet Angele Merkel, ja na osnovu ekonomskih pokazatelja činjenice da je Evropska unija i Nemačka ovde jedan od najvećih investitora, predviđam da to što će nova nemačka vlada da se formira sa zelenima neće imati nikakve drastičnije promene u odnosu na to šta će ovde da se dešava. Tako da, čisto mi je to bilo onako nekako na pameti. Ali ajmo da vidimo možda region naš. To je dobra tema. Sve to izgleda drugačije u zemljama poluperiferije i periferije. Oko nas je taj procvat zelenih krenuo već u Crnoj Gori i u Hrvatskoj. Negde mi je hrvatska situacija interesantnija zato što je više nalik našoj. Ili ja možda... Na neki način, da. Razvojni put... razvojni put možemo i razvojni put moramo, ima neke sličnosti, ne da ono, kao, naravno, bit će verovatno, ne zapostavljam situaciju u Crnoj Gori, u Crnoj Gori uopšte samo to kažem zbog čega mi je situacija u Hrvatskoj interesantnija, zato što ono, možemo nešto mi da naučimo ovde iz toga što se događa, a ne znam šta, kako gledaš na ovo što se događa u Crnoj Gori? On ima jako... To što se dešava u Crnoj Gori, da. To je, kako bih rekao, tema koju ćemo svakako posebno obrađivati, ali ja mislim da je tu, ja bih tu, kad ti kažeš region i misliš naravno na Hrvatsku i Crnu Goru, ja bih tu bio dovoljno bezobrazan na način na koji inače ljudi koji su bezobrazni vole da kažu da Balkan počinje u Beču. I da je sve ispod Beča Balkan, to vole Nemci da kažu, ja podržavam tu tezu. Ja bih da mi krenemo od Austrije. Zato što Austrija, potpuno se slažem s tobom, možemo jako dobar primer, pogotovo uzimajući u obzir da su ovde, postoji taj jedan provincijalni odnos prema Zagrebu, prema Hrvatskoj, gde se misli da Hrvatska levlje, da je pokret na tamo nešto razvijeniji i tako neke gluposti. I mislim, do karikaturalnog nivoa da su se ovi idioti nazvali moramo, a ljudi se tamo zovu možemo. Dakle, ali bih krenuo od Austrije, ne sad iz više razloga. Prvo zato što daje jedan ideološki okvir o kojem mislim treba da govorim, a drugo zbog austrijskog uticaja na region i na formiranje čak ovdašnje koalicije moramo. Austrijski zeleni su odigrali jednu jako bitnu ulogu koju bi, kad budemo došli do toga, možda o tome nešto više rekao. Ono što ja mislim da je bitno napomenuti u Austriji je činjenica da su tamo zeleni u partiji, u koaliciji sa ovom Kurzovom partijom, koji sad više nije Kurzova nego nekog drugog, jeli, dakle, na ekstremno antimigratskim pozicijama baziranoj vladi. Oni su u toj vladi.
Znači, tu vladu čini partija koja je, da bi sabotirala otvoreno rasističku FPO, njihova konzervativna stranka je preuzela potpuno rasističku antimigrantsku politiku. E sad, tu, ta partija je u vladi sa zelenima. I već jako dugo, znači ne, nije to sad par meseci, to je već nekoliko godina i oni su stabilna jedna koalicija. E sad, To je ono što je, ono što smo malo prepričali, samo da kažete, to je opasnost koja ide uz zelenu politiku. Absolutno. Zato što se ona postavlja u smislu, ima taj veliki, kako se nekad kod nas govorilo, koalicijani potencijal. Da. Jer, jer se postavlja na način, mi se bavimo pitanjem svih pitanja. Da, da. Ovo je starije pitanje od svega ostalog i onda kao nije problem ni da praviš ovakve ili onakve koalicije zato što se baviš pitanjem svih pitanja. Da, i onda da. U tom kontekstu, ako govorimo o Crnoj Gori, tu smo imali donedavno Dritana sa ovim četnicima zajedno u vlasti i sad vidimo i na ovom sad razbijanju sadašnje vlade i tako dalje, koliko je tu zapravo on eksponent NATO politike. Da. Politike NATO država. Dakle, on je ogoljeni eksponent politike NATO država i on to nije slučajno. I nije slučajno što je sa tim četnicima bez problema bio u vlasti. Čak kad on priča o tome zašto ne bi se nastavilo s tim četnicima, on ni u jednom trenutku ne kaže, mislim, ti ljudi su četnici, dakle, nego je njegov problem to što mu ne daju ambasade. On bi radio sa njima isto, samo mu prave problem u američkoj ambasadi, pa eto, to je razlog zašto on sa njima ne može da radi. Znači, tu je toliko ogoljena ta NATO politika da to je i slepom čoveku bi bilo, kako bih rekao, vidljivo. Pomenuću da je I vodi Crnu Goru nešto malo zastrašujući neki bezizlaz, znači, vodi samo u dalju nestabilnost. Da, naravno. Koja, ono, ne znam, ono, možemo samo da se nadamo da će dobro da se završi, mada ne vidim kako. Uopšte ne vidim izlaz. Ja uvek podržavam nestabilnost. Generalno mislim da kao antisistemska levica uvek treba podržavam nestabilnost. Stabilnost je potpuno buržoaski pojam. Uopšte nam ne treba stabilnost. Šta će nam stabilnost? Dakle, mi živimo... Stabilnost znači sistem koji eksploatiše mase i stavlja profit u džepova kapitalista. To je code word za to. Tako da ja mislim da je jako dobro da je u Crnoj Gori nestabilno. Kako bih rekao, nadam se da će u celoj Evropi biti nestabilno i da će u celom svijetu biti veliki ne... Samo ako mogu da objasnim kako ja razumem reč, potpuno razumem to što si rekao, ona može da ima i to značenje. Ja pod stabilnost podrazumevam da su ljudi elementarno bezbedni od straha, od toga znači da imaju neku elementarnu sigurnost, da mogu malo opuštenije da razmišljaju, da se povezuju, da se udružuju. To ja u tom smislu mi društvo mikro... u Crnoj Gori preti da dođe do nivoa nestabilnosti u smislu da se ljudi plaše za sobstvenu egzistenciju, da se plaše jedni drugi, što nikad nije dobro za bilo kakve pozitivne procese. Da, ja sam mislio na političku stabilnost, naravno, dakle, govorimo o društvenoj stabilnosti, odnosno o solidarnosti, to je nešto što je nužno, kako bih rekao. E, ali hoću da kažem, nije to sad, opet, i to nije izolovani slučaj, znači, nedavno, nema ni 6 meseci, u Londonu formirana vlast londonska, grada Londona, i tamo su zeleni podržali Torijevce. Znači, čak ni ovi laburisti sa ovim idiotom, Kierom Stinerom, koji je potpuni Blairit, Sir Blairom broj 2, čak ni oni nisu bili dovoljno dobri za zelene i zeleni su sa Torijevcima napravili. Znači, to je pattern, to nije više slučajno. Da. I onda bih završio onda sa zelenima u Hrvatskoj i podsjetio bih te, opet ne znam da li se toga sećaš, prvog sastanka koji je Tomašević kao gradonačelnik zelenih imao sa Plenkovićem i ovom republičkom vlasti. To je bilo odmah pošto su formirali vlast. Ja sam gledao na hrvatskom N1 koji je onako, ako je moguće, još gori od srpskog N1, dakle, je onako grozna televizija. To ustaška televizija, bukvalno, znači baš heavy televizija. I tu sad izlazi Tomašić, ja nikad u životu nisam video nekog političara toliko srećnog da izašao sa sastanka sa nekim drugim političarem koji su suprotstavljene stranke. Mislim da su se oni, Plenković, našli na toj tehnokratskoj liniji. Na toj liniji, znači, dvojca kapitalističkih gmazova tehnokrata i onda su se sjajno razumeli. Oni su izašli i pričali kako se cela stvar, kako su se sjajno razumeli, kako su uradili stvari fenomenalno, napravili dogovor kako će to sve sjajno ići. E sad, fast forward nekoliko meseci, kako izgleda to sjajno delanje zelenih u Hrvatskoj. Ono što je naša prednost, što reče Dobrica Ćosić, naša prednost što smo zaostali, prednost što smo na periferiji, što su stvari mnogo zaoštrenije. U centru ti kada kao zeleni pobediš u Berlinu ili u Parizu ili tako nešto, ili kao neki
ajde da kažemo socijaldemokrata, pobediš na nekoj od tih lokalicija, ti nisi odmah suočen sa onim stvarima sa kojima si na polu periferiji suočen. Ti ako pobediš u Berlinu, neće ti prva stvar koja će ti se pojaviti na dnevnom redu biti činjenica da ćeš da otpustiš 500-700 tetkica. Da. Nego će nešto drugo, jer se prilivaju pare, pokralo se po svetu, ima se novca, kao što može se graditi berlinski aerodrom za, ne znam, 19 milijardi, tako dalje. Znači, ovdje jednostavno biće novac. E, na periferiji nije tako. Naši zeleni, odnosno hrvatski, ajde da kažemo, zeleni su se jako brzo našli u situaciji gde je, ajde da kažemo, da ignorišemo sad ono njihovo postavljanje svojih ljudi na ključna mesta u gradsku firmu i tako dalje. Sve to je na neki način očekivano, ali onda dolazimo u situaciju gde oni odlučuju da bi se strašna finansijska situacija koju nisu ni na koji način mogli da očekuju, da, sredila, da će to rešiti tako što će odseći onaj deo koji troši najviše para. A ko troši najviše para? Pa tetkice, čistačice i domari. To je tako simbolično. Znači, nedavno je baš Branko Pavlović podsjetio kako je ta strašna tetkica isto bila simbol propasti socijalističke Jugoslavije. Kao cijela privreda se srušila jer je tetkica glasala na Radničkom savetu. Mogla da govori, da. Ona je uništila. Ovo, kao, gle čuda, fast forward na zelenu varijantu liberalizma, opet one će da, znači, tetkice će da unište. Kafe kuvarice će, zbog njih će da krepa ceo sistem i zato prvo njih moramo kao neprijatelje da se oslobodimo. Pritom oni imaju, znači, već u istoriju svoju ukazivanja na to, dakle, sindikati tamošnji, da nema dovoljno tetkica. Znači, šta oni zapravo radi? Oni otpuštaju te ljude da bi onda napravili firme koje će biti podizvođači, koji će se tu zaposliti. E sad, ajde što oni to rade, to je tako. Ali da vidiš ove gnjide iz Biltena, iz Roza Luksemburga, iz Hrvatske, koji ljudi ne objave tekst gotovo mjesec dana oko toga što se dešava i na kraju objave tekst da nas obaveste da jednostavno oni rade u politici. Možemo radi ono što se mora. Znači, čak i ona ekipa koja se nominalno predstavlja kao levlja, koja nije formalno podržala na izbore, znači oni koji su došli na blokadama studentskim i tako dalje, koja nije došla na izborima i podržala formalno Možemo, nego Zagreb je naš. Ti ljudi danas tolerišu, ne samo što tolerišu, nego pravdaju ove kriminalce koji kao svoj prvi korak kojim će da spašu budžet grada Zagreba će otpustiti 500 tetkica. Ili tako nešto, 700 ljudi, od toga je 50 su oni koji su menadžeri. 50 su menadžeri, svi ostali su fizički radnici, koji su naravno najglavni izvor. E sad, kako bih rekao, ti si tu dobro primetio da je, zato što je nekako bliža, sličnija nama, iako se meni čini da je Hrvatska u mnogo gore situaciji, pre svega zato što je deo NATO-a, mnogo je stabilnija u tom smislu, u tom negativnom smislu mnogo je teže dovesti u pitanje pretpostavke pod kojima ona živi. Evo kako je mi prošao predsjednik, samo zato što je rekao da neće šalje vojsku u Rusiju, znači on je na roštilju svih medija već poslednjih ne znam koliko dana od kada je to izjavio, znači tamo je stabilnost mnogo veća ovakvog kapitalističkog sistema. Ali pored toga možemo da vidimo, pre svega zato što, kako bi rekao, jer naravno zajednička istorija, zajednička država i tako dalje, ali i zato što ovi naši nesrećnici se ugledaju na Možemo. Njima je Možemo uzor. To je ono što imamo od politike Možemo trenutno. I ima neki i taj nalik razvojni put sa, naročito sa Ne dajemo Beograd, naravno, da je to organizacija koja je to poreklom iz nekih Varšavska, protesta, oni protesti i tako dalje. Poreklom iz nekog protestovanja s razlogom, gde je naravno najpoznatiji bio taj vezano za rušenje u Savamali, ali onda i za ceo projekat, za ceo projekat Beograda na vodi, mada se i to, ne znam, ja stvarno ne mogu sad da procenim u kojoj to meri bilo spontano. Znači, koliko je protest se već i sam, ako se sećaš, mislim da je ovo sve važno za razvojni put ovih zelenih koji danas stupaju kod nas, da primetimo te neke tačke njihovog razvoja na gore, da se i sam protest, kad je postao masovan zbog afere Savamala, da se odvojio već od onog svog početnog, da je to borba protiv investitorskog urbanizma, i pretvorio se
neku vrstu antikorupcionaškog provladavina prava protesta. Zato što znači, je to bila suštinska ideja ako se ti boriš zbog nelegalnog rušenja. Ti si de facto, oni su pokušali, delovi su očigledno pokušali da to gurnu malo u pravcu kritike investitorskog urbanizma, ali ako je tebi tema oko koje si se ti okupio nedostatak pravne države, što nije rušeno legalno nego nešto, jako je bilo, ja sam se pitao samo kad će taj trenutak pretvoriti protest u eksplicitno ono što je, oko čega je on se i okupio. Jeste, ono što bih dozvolio da se tu zapravo spontano desilo, jeste da je u sred njihovog pokušaja da izvedu što više ljudi na ulicu protiv investitorskog urbanizma, gde su izvodili po 1002, koliko se sećam, desila se afera koja je svuda odjeknula i onda ljudi spontano krenu za tim, ajde ovo iskoristimo. Evo, svi pričaju o Savamali, mi smo na tom mestu kao grupacija koja već organizuje ljude za neko približno pitanje i ajde onda da iskoristimo da onda po... I skače zbog Savamale, zbog rušenja o Savamali, skače ludački broj ljudi koji izlaze na te proteste u odnosu na ono kad su to bili samo protesti protiv investitorskog urbanizma. I onda, onda ti se nekako desi da možeš da diluješ sa tom temom koja je privukla ljude i ono, ono dozvoljavam da u nekom trenutku je spontano protest otišao u nekom pravcu, odnosno odvojio se svoje suštine pokušavajući da, da dođe do većeg broja ljudi i do publiciteta. Moguće. U tom trenutku, moguće. pričamo o tom trenutku. U tom trenutku, da. Dobro, da, naravno. Ali, kako bih rekao, ako ćemo sad da već pređemo na ove naše, jer... ali to sam teo kažem, zbog toga su takođe jako uporedivi, jer je razvojni put te dve organizacije sličan. Jeste. I situacija u sebi kroz, ali i one liče jedna na drugu, pa to ima smisla. I funkcioneri te ekipe dolaze iz tog NGO sektora. Dakle, postoji ta neka... Iako ako ćemo da uzmemo pravo ovde kod nas dolaze ne samo iz NGO sektora, ali Dobrica je bio i, kako bih rekao, u naci bendovima i naci internet forumima u svoje vreme. I tako dalje, nisu da isključivo sa iz to NGO sektora. To je takođe zastrašujuće. Ja moram da ti kažem, ono, bukvalno pre par dana sa nekim drugaricama i drugovima baš o tome pričao. Meni je manji problem to što je, na primjer, Dobrica ili čak i neki ljudi koje ja poznajem, što su to, recimo, u mladosti bili nacisti. Ma naravno, ljudi, čovjek se menja, naravno. Ja sam bio liberal, ekstremni u mladosti. I da, ljudi se menjaju, treba dozvoliti da se menjaju, naravno, ne menjaju, ono, treba i pratiti kakva je to promena, koji je to kvalitet, sve to važno. Ali sama činjenica, to da sad mi izvlačimo nekome da je to bio skinjara kad je bio klinac, mislim, ako ne dozvolimo da se ljudi menjaju, onda smo... Slažem se. Propali. Ono što je meni zapravo, od čega mi se diže kosa na glavi, je kako on danas to objašnjava. Ne šta je bio kad je bio Bavarac, pusti bate to. Nego on danas kaže, on objašnjava svoje izdavaštvo ovog jednog skinhead benda, kako se zvao. Cokole, da je on time, da je to urbani fenomen. I da on podržava... to, različite urbane fenomene, da se razvija to gradsko, to urbano, nasuprot divljačkom, zaostalom, seljačkom. I onda samim tim sve urbano je dobro. Naravno. Pa tu se šalje poruka u smislu, pa evo i vi anahisti, i vi, ne znam, trockisti, i vi šta, pa ja ću i vas zapod, vi ste isto urbani fenomeni. Isto kao i nacisti. Znaš, jeste, ali treba to, urbanitet treba da se razvija, jer to je po sebi vrednost, to je ona stara, ona drugosavijanska, ona je to kao... Jel, to kad je ideologija grad, onda tako razvije. To je najstrašnije, naša ideologija grad, to prvenstveno zvuči besmisleno, kao ono... Zvuči kao urbanoidno neko sranje, dakle čovjek pomisli da. Dobro vidi ovog idiota. Ali kad spojiš sa tim, kad uđeš u detalje, šta to zapravo znači? Šta on razume, ako je to, sad okej, neću stvarno da ono da povezujem neke tačke i da stavljam čovjeku usta i da povezujem nešto što on nije sam povezao, ali... strašno je. Neko objašnjava to svoje, što kaže, ja zaista nemam nikakav problem da ono neko objasni. Ali se samo kritikuješ, kažeš, promenu. Bio sam ovakav, pa tako sam mi rešio i sad imam drugačiji stav. Skroz legitimno. Ti, ono, mrtav ladan, kažeš, pa da, to je urbani fenomen i sve urbane fenomene treba maziti i gajiti i podržavati, jer ono, pa bolje biti urban nego zatucan. Bolje... A kao... Šta to zapravo znači? Šta to znači, čoveče, da. Ako govorimo o skinheadu? Ali da se mi razumemo, dakle, to je jedan izgled u tu vrstu desnice. Ako ćemo s druge strane, Ćuta, koji je bio zaposlen kod Ljubiše Ristića.
90-ih, da. Znači taj moment je meni, znaš, to sam čuo kod Marića, Ljubiša Ristića priča, ljudi ne gledaju cela emisija Marićeve, to na kraju trećeg sata su opuste, već pijani su ili već šta, i onda pričaju sve i svašta. Ljubiša Ristić je detaljno ispričao, znači njemu je Ćuta radio kod njega krajem 90-ih, znači period kada je Ljubiša Ristić predsjednik JUL-a, ovo je radio kao njegov blisak saradnik u KPGT-u u njegovoj kancelariji. Znači ne kao neki čovjek koji vuče sa strane kamere ili ne znam ja šta, nego najbliži saradnik, dakle, tamo među pet ljudi koji su radili zajedno s Ljušom je bio Ćuta, koji je, dakle, se šaltovao iz tog, ajde da kažemo nekog ono, Miloševića, mislim, ti si morao ideološki da znaš šta je stvar krajem 90-ih sa Ljubišom Ristićem, nisi mogao da ne znaš kod koga radiš, ili da ne znam šta, dakle, taj čovjek se onda šaltovao, prvo smo videli ono deo da gradi mini hidroelektrane, pa je odustao od toga i na kraju je završio kao Zeleni, koji je u jednom trenutku, ja mislim, baš dok su trajale ove blokade, je ispričao kako ovo nije pitanje, baš ono o čemu si ti pričao, ta glumatanje, kako ovo stvar veća i od levice i od desnice, od bilo koje politike, jer evo kod nas, priča Ćuta, zajedno rade i sa desne strane Narodne patrole i sa leve strane Marinika Tepić. I sad prvo ideja da ti je Marinika Tepić s leve strane, znači si kompletan idiot, mislim, jasna je stvar da si politički idiot ili kriminalac neki, ali s druge strane, da imaš rasiste iz Narodnih patrola, ljudi koji se bave hvatanjem migranata po ulicama ovde i da potpuno ih normalizuješ, da kažeš da eto, oni su kao neki de... Ja se slažem, oni i Marinika Tepić su jako slični. Oni su rasisti, Marinika Tepić i on, gmazovi i tako dalje, sve to slično. Ali to nema levice i desnice, to je radikalna desnica i liberalna radikalna desnica koja zajedno sa Ćutom radi na svemu ovome. I tu onda već imamo situaciju u kojoj je... moramo da postavimo i neka pitanja, šta sad to zapravo znači, dakle, da li je to sad neki pater, da li vidimo i tu neku vrstu paterna? Ja se skoro s tobom slažem, samo moja procena odnosa snaga u toj koaliciji je da će uticaj Zelenog ustanka na njihovu politiku biti dosta manji. Oni su s teškom mukom, pošto oni, ovime iznedajemo Beograd, ne znam kako, Ćuta smrdi, on je jedva uspeo, zahvaljujući svim ovim akcijama koji je o tinta da se njima nametne kao... Znači, on je trebalo njima da se dokazuje. Ali ja mislim da je to... Izvini, molim te što ti ja prekidam. Ja mislim da je baš obrnuta stvar. Jel, znaš u čemu je stvar? Ti kad vidiš Dobricu, znači, u Nedajom Beograd imaju ovog Lazovića koji deluje kao simpatičan čovjek. Ovdje govorim, ne govorim o politici, govorim o tome kakve su ličnosti. Deo, humanije, da. Lazović im je neki masovik, on može nekog da preuže. Dobrica je psihopata i kad ga vidiš isto kao ovaj Senf Tomašević iz Zagreba, kad ga vidiš da je neki psihopata, ne bi glasao za njega niko sem neki ono iščašeni urbanoidi. To se i vidjelo na onim poslednjem glasanju koje su opštine glasanje. Ja mislim da je Ćuta njihov masovik. Ćuta, zato što to što je on kreten, četnik, neka budala desničarska nešto, to je irelevantno. On ima nastup koji može nekoga da privuče. Jer on ide nadrekano, kaže sad ćemo da im jebemo mater ovde, ima da se neće više provjeti. Dobrica nije u stanju to, znači vidi se da je lažni čovek. Znaš, to se 101% slažem. Ali od njega ne dolaze pare. Ne, od njega ne dolaze pare, ali dolaze i baš bi se tu nadovezao na tebe. Mislim da, zato sam hteo da pominjemo Austriju. Zbog uticaja austrijskih zelenih, ne bi se sad bavio Violom, von Kramon i tako dalje, ovom iz aristokratske porodice ženom, dakle zelenom iz Nemačke, nego bi se bavio baš ovim zelenima iz Austrije koji su došli ovdje, jer u čemu je stvar? Mi, pored Ćute i Dobrice koji nam sada figuriraju, imamo treću figuru koja je u zelenima ovdje relevantna i koja ja mislim da je vrlo bitna da se o njoj priča. Njena preporuka za to što je sa zelenima je činjenica da ima prezime koje uključuje reč zeleno u sebi. On se preziva Zelenović. I to je sve. I to je sve. To je njegova veza sa zelenom politikom. Ali šta se dešava? Kada se formirala ova koalicija, odnosno pre nego što se formirala ova koalicija, Nedavimo Beograd je svojevremeno glasao o tome da li će sa Zelenovićem izlaziti na izbore. I oni su glasali da neće izlaziti sa njim na izbore. E sad, par meseci je prošlo od te njihove odluke, ne sećam se da li to bila neka njihova skupština, sve se to dešava. Skupština. To se dešava relativno skoro. Pojavljuje se ovde predstavnik zelenih iz Austrije, koji uhvati za uši Ćutu, Dobricu i Zelenovića
I ne tera ih da zajedno sa njim idu po nekim farmama, da gledaju neke krave, mislim, stvari koje inače političar treba da radi, ako će dobije glasove. Da, dakle, naravno. Znači, ideš, mareziš krave, daš nešto domaćinu. Vidio sam da je Dobrica bio na nekoj slavi sada za Svetog Nikola i tako nešto je otišao na slavu kod nekoga da pokaže, a i slikao se ispred jelke sa ženom i detetom za Novu godinu. Dakle, naučili su ih već šta treba da rade da bi prošli, ali šta je poenta? Oni su ih spojili sve zajedno. Pare te dolaze od spolja, pare ne dolaze ni od Ne dajmo Beograd, ni od nesrećnog Zelenovića i oni su ih naterali da se pojave zajedno i ovi ljudi se sad pojavljuju zajedno i napravili su koaliciju, što prvo govori o tome kakva je demokratski kapacitet tih organizacija. Da. Te organizacije su izglasale da neće da idu sa zelenima i onda su završili time što su im ljudi iz Austrije ih naterali da idu sa zelenima, ali tu je Zelenović jedna figura koju mislim da je jako bitno da obradimo kao posebnu. Da. Naravno ti njega znaš iz, kako bih rekao, istorije njegove demokratske stranke. Da. I on je jedan od onih likova, to je Obama sindrom, za srednjoglasne glasače. Ti kad vidiš ovoga, kao kad vidiš Obama, kažeš, vidiš što je pristojan ovaj čovjek. On lep, fino priča, ne dere se ni na koga, ne preti nasiljem i tako dalje. I tačno ljudima koji su onako neki srednjoglasni retardi može da podeluje, evo jedan fin, pristojan čovjek, a kao i Obama. I onda Obama okrene tri rata nakon što je tako fino pričao. E sad, Zelenović koji, dakle, kažem, vrlo pristojno deluje čovjek, ja sam njega primetio još kad je on kao krenuo, jeli to, kao neka gradonačnik Šapca da dovodi razno razne neke fine liberale, reditelje, pozorište i tako dalje, da će on se tu na neki način predstavio da razmišlja liberalnije nego mainstream neke demokratske stranke i tako dalje. Ali šta je njegova, ja mislim, ključna uloga i zašto je, pored prezimena, on jedan od likova koji će zapravo tu biti vrlo bitan. On je jedan od ljudi koji direktno učestvuju u pro-NATO aktivnostima u Srbiji. On je učestvovao na skupu koju je organizovala Jelena Miljić sa Šormazom iz SNS-a, onaj bivši DSS-ovac koji je sad predstavnik Srbije u NATO i tako dalje. Iz Smedereva beš. Iz Smedereva, jedan od glavnih pro-NATO likova u SNS-u. Tu su bili ljudi iz ove latinkine obskurne stranke gde su, ne znam, ovi svi mogući, Bešlin i GDF se zove, kako se zove. Da, nešto, i da li je bio neko iz LDP-a, nemoj me sadržati za reč. I on se tu pojavljuje kao jedna od figura. I to je ono što, mislim, nas povezuje sa onim što smo mi pričali na početku, a to je neodvojivost zelenih politika od NATO politike. I dok se Dobrica, ja njega nisam video konkretno, verovatno jeste, oni su svi bili na obukama u Hrvatskoj, na Zelenoj akademiji, na VIS-u i tako dalje, ali to je jedana vrsta konferencije i tako dalje. Ali ovo je eksplicito skup posvećen pitanju ulaske Srbije u NATO. E, Zelenović se tu pojavio kao jedna od figura koja učestvuje i ja mislim da je to jedan od ključnih razloga zašto je on od strane spoljnih finansijera viđen kao neko ko de facto treba da bude deo te trojke i ono što ti kažeš, sigurno neće Ćuta biti taj koji će da im kreira politiku. Ako mogu samo ovu drugu dimenziju da naglasim kako će se zelene to jest, to ono potpuno si pravo, ta NATO linija zelenih, odnosno NATO koji evroatlantski procesi koji dolaze sa zelenim politikama, to je nešto što je to, treba da nas uplaši samo po sebi. Ali ovaj drugi deo, kako će se zelene politike, kao primjer sa 700 tetkica u Zagrebu, kako će to da izgleda ovde? Mislim da je važno da o tome razgovaramo upravo zbog onoga što si na početku govorio o 5. oktobru. Znači, ja stvarno, čisto i ovu napomenu negde verovatno moram da napravim. Znači, ja kao opozicioni političar ne napadam sad zelene zato što mislim da je Vučić bolji od njih. Znači, ja sam dužan da ovo kažem. Ja mislim da je Vučić bolji. Nisi, ne, pazi, ja mislim da je Vučić levlji od svih onih koji se zalažu za ulazak u NATO. Vrlo jednostavna stvar. Vučić je levlje od svih onih koji su u svojoj politici imaju ulaz u NATO. Bez obzira na sve ostalo što kažu u svojim politikama. Ja mislim da je to ta vododelnica koja pokazuje koja je levlje, koja je desnije. Ne mislim ja da je dobar, ali mislim da je bolji jer neće da uđu u NATO od ovih. Mislim, to je to. Ili malo, ono, ima neke druge dobro, da, to sporije ulazi u NATO. Jeste. Ako ćemo tako, sporije ulazi. Razumem, šta hoće kaži. Jeste, da. Ono, koja je mera anti-evroatlantskog kod Vučića, o tome bi mogli sledećeg sat vremena da pričamo. Naravno. Ali ajde, samo da šta mislim da je važno da skrenemo pažnju. I što je ono petooktobarsko iskustvo koje si pomenuo na početku bilo veoma važno? Zato što je ovo jedna vrlo slična vrsta operacije. U nju se manje ulaže, ona će imati manji domet, ona na kraju krajeva nije onako
oštro smena režima, operacija kakav je bio. Više uticaj na režim, da nešto radi. Pritisak na režim. Ovaj, i stvaranja tog nekog desnog pro-NATO, euroatlantskog pritiska na sadašnju vladu, više nego da se ta vlada skine. U tom, ali jeste važno da poređenje da ljudi koji sada, na primer, iz razloga što smatraju da je zaštita životne sredine važno pitanje, koji sada podržavaju da učimo malo na 5. oktobru šta smo podržavali tada, što je takođe bio potpuno legitiman zahtev za smenu Miloševićevog režima, šta je sve došlo zajedno sa tim i zbog čega je, ja recimo za sebe, mislim da sam ekstremno tada i ljudi oko mene koji su u tome učestvovali, smo ekstremno podcenili ove koje dovodimo na vlast. Da smo podcenili sve ono, neke tu problemi i kontradikcije koje su mogle se primete, ali prosto smo ih podcenili ono, impresionirani problemom koji smo se tada bavili, a to sad ne treba da se radi. I, naročito od sva ova tri aktera. Ne dajmo Beograd ima tu dimenziju liberalno-LDP-ovski način razmišljanja da se reforme koje mi smatramo da se trebaju sprovesti u slučaju LDP-a kao tadašnjeg neke vrste desnog pritiska na vlasti koje su sprovodile privatizaciju, to je tada bila privatizacija. Ovo će imati neke takve oblike. Znači, sprovođenje zelenih politika će u velikoj meri, naročito što liberali u Srbiji imaju tu neku odliku koju liberali u Hrvatskoj nemaju. To ipak nećeš ili nećeš vidjeti u toj meri u Hrvatskoj. A to je da je ovde to neko samoljublje, ubeđenost da su oni mesije i da vode narod u bolju budućnost i da to ima da se desi makar zemlja gorela. I ta neka nota sadizma prema običnom narodu, kažnjavanja za to što nisi dovoljno prosvećen i što me nisi ti izabrao, nego je ovo sam došao na krilima NATO i nešta. To je onako povišeno u Beogradu, uvek bilo u odnosu na Zagreb, taj se. I to u nas, ako sad, ako se na vreme ne primeti, to zaista, ako se na vreme ne primeti, ako se na vreme ne suprotstavi, uključi, ja sad govorim o ljudima koji podržavaju tu politiku. Ne o ljudima koji je ne podržavaju, nego o ljudima koji podržavaju. To su jako opasni procesi. Recimo, evo samo, ovo je dokument, ne dajmo Beograd, koji se zove za termoelektrane na ugalj i zagađujuću industriju više nema mesta na Zapadnom Balkanu. To je iz marta prošle godine dokument. Neke tačke iz tog dokumenta su, to je, evo, na primjer ovako. Kaže, zagađenje iz termoelektrana na ugalj na Zapadnom Balkanu ima i prekogranični uticaj. Od ukupno 3906 preuranjenih smrtnih slučajeva iz 2016. pripisanih njihovom uticaju, većina, 2013, je zabeležena u Europskoj uniji. A 1239 u samom regionu, dok je ostatak bio u drugim zemljama. Ta pojava doprinosi otvaranju i zaoštravanju međunarodnih sporova. Ovde piše da mi sa našim emisijama uglja ubijamo ljude u Europskoj uniji. Oni znaju, naravno, zato što su ono sve lepo i pročitali i obučeni su i da je situacija zapravo potpuno obrnuta. Istorijske emisije ugljen dioksida, to je mainstream naučna i politička činjenica. To nije nešto što pričaju ljudi koji grle drveće. Naravno. To je kao, istorijskim emisijama se priča na onom mainstream akademskom nivou, da se ne radi samo o današnjim emisijama, nego da zemlje koje su od 19. veka zagađuju planetu u vreme svojih industrijskih revolucija, u vreme svog razvoja, da oni sada nama duguju zapravo reparacije, naravno, zato što su doprineli ovom sadašnjem, jer taj ugljen dioksid koji je emitovan u 19. veku, on je još uvek ovde. Znači, naravno, nije to istorijska emisija, u smislu sad pričamo o nekoj istoriji, nešto komemorišemo, naravno, neki zločin koji se nekad desio. Ne, mi to još uvek dišemo. I, i sad ovde imaš tačno tu neku liniju da to narod treba to... prvo napakuješ da postoji nekakav zločin i onda ljude treba kažnjavati zato što zapravo mi sa svojim emisijama iz Kolubare... Ubijamo jadne Nemce. Trujemo jadne Nemce. Znači, ono, kao tamanimo... sama činjenica da ti napraviš jedan ovakav dokument i da ne pomeneš istorijske emisije uopšte kao koncept. Znači, pazi, ne očekujem ja da će neka naša zelena vlada, znači, da, čisto da ne... ne
nije realno očekivati da mi imamo zelene partije koje će da kažu, čak i da nisu vezane za NATO, koje će da kažu, ja kad dođem na vlast, ja ću od Nemaca i Engleza da tražim reparacije. Naravno da ne očekujem, zato što je to ludo obećanje, jer ti oni to nikad neće dati. To je glu... Ali tu moraš da primetiš, to moraš da postaviš kao problem. I onda prema tome, da digneš malo prag pregovora, pa da onda vidiš šta tu za svoj narod možeš nekako da uradiš ovo. A ti ideš unazad, ti kažeš, mi sa svojim emisijama ubijamo nesrećni svet po Evropskoj uniji i to nam stvara međunarodne probleme. I sad treba da kažnjavamo tamo ljude u Kolubari, zato što su oni ubice. Znači, postavljaš potpuno kontra tu situaciju i to je stvarno... kako izgleda razmišljanje o ljudima koji će... Pazi, na ovaj ili onaj način, naravno da je industrija uglja, ide prema kraju i da se time treba ozbiljno baviti. I da se ljudima koji će time najviše biti pogođeni treba ozbiljno baviti. Pazi, ja ne znam... kako razume ne dajemo Beograd tu situaciju? Dobro, rudnici uglja, termoelektrane ne bi mogli da opstaju na tržištu bez subvencija koje danas je to naravno subvencionisana industrija. Mislim, kao, taj mit o subvencijama, ajde malo da razbijamo, zato što mi smo uništili svoju celu privredu zbog mita kako nećemo više da subvencionišemo društveni sektor i sad subvencionišemo strance. Ali dobro, znači ne može bez subvencija, onda kaže, ovaj novac bi morao da se preusmeri u socijalne programe i prekvalifikaciju radnika, saniranje, prenamenu postrojenja, rudnike, razbrojenja i tako dalje. Kad na jeziku radničke klase u ovoj zemlji, kad ljudima pomeneš prekvalifikaciju, oni, njima je prvi refleks na ono što se njihovim drugovima i drugaricama desilo u privatizaciji. Da su ih poslali na zavod da uče engleski računare i rekli onda bit će nekog posla. Da su ih slali da podižu kredite za samozapošljavanje i zbog tih kredita koji nisu mogli da vraćaju zbog monopolizovane situacije na tržištu, danas ljudi gube kuće. Pa da. Ovo, znači, kako, i sad, samo spoj ove dve stvari. I da vidimo šta je zapravo... Šta je u povoju i šta treba da brine ljude koji podržavaju zaštitu životne sredine. Ne, to je ključna stvar, što je jako veliki broj ljudi skroz iz ispravnih razloga stoje iza zelenih političara. Dakle, oni ljudi koji izađu i blokiraju put, autoput, oni to rade uglavnom iz najboljih namera. I to je ono što sam ja rekao na početku. Bojim se da mi kao antikapitalisti delimo publiku, narod ili, kako bih rekao, vi verovatno glasačko telo, a ja opet saborce, sa onima kojima, na koje targetiraju zeleni. I to je onda jako veliki problem. Dakle, cija nam dahće za vratom. Dakle. To je stvar. Ali nemamo više vremena ovaj put sad dalje. Nešto smo rasvetlili, nadam se. Nešto smo rasvetlili. Biće prilike još, nadam se ne tako što će oni doći na vlast pa da pričamo o tome, ali već biće nekih prilika. A mi ćemo se vidjeti za dve nedelje opet. Pa da pričamo dalje. Za dve nedelje idemo dalje. Hvala ti. Ćao.